pomirenje pade. Evo je labom. Dragi moji kompanjone, Zorane, Stefanov, Kizo, šta ćemo čuti sad? Šta hoćeš? Ćemo koju reći o sistemu? Pa mogli bi. Jeste sve sjajno i bajno, a daj da vidimo i tu drugu stranu, a? Ja kažem da je pustili na trg da pljuju sisteme. A pričaš bolje, ne da znaju kog zovu, je. Vidimo greška, a? Ajde da vidimo šta se dešava. Može? Kaže Kizo. Djelovanje tako dugo, koliko potencijal da izgleda se ignoranta izdigne se za ideja, ništa ne